braći i sestre, dragi sugrađani, moram da priznam da sam po prvi put pogrešio što nisam poslušao savjet predstavnika lokalne samouprave koja nas evo recimo informiše po svim pitanjima, ali gledajući ovu sliku večeras vidim da sam pogrešio što nismo prihvatili plenumsku salu za mjesto održavanja ovog skupa. Da ovaj prostor postaje sve manji kada je reč o Šešeljevim radikalima. Vi znate da smo mi dogovorili da tokom svakog mjeseca organizujemo jedan skup i dinu na kojoj ćete imati mogućnosti da zajedno sa najvišim stranačkim funkcionerima porazgovarate o svim aktivnim pitanjima. Kada ste na prethodnoj tribini koju smo održali pod nazivom Stop pljačkaškim privatizacijama, zbog kojih je na hiljade Mladenovčana ogorčeno, ostalo bez radnih mesta, bez mogućnosti da stvori uslove za životnu egzistenciju svojih porodica, vaš zahtjev je bio da na narednoj tribini gost bude potpredsjednik Srpske radikalne stranke Zoran Krasić. Imajući u vidu da se sudski proces u Hagu koji se vodi protiv predsjednika naše stranke profesora dr. Vojislava Šešelja bliži kraju, a da je gospodin Krasić kao šef pravnog tima svakako neko koji je najupućeniji u sve ono što je obeležilo ovih skoro 9 godina u Haškom tribunalu vezano za našeg predsjednika, sigurno da ćemo večeras imati itekako mnogo toga da čujemo. Meni je također zadovoljstvo i čast da je večeras sa nama ovdje i naš kolega, narodni poslanik, Sulejman Spahov. A u zahvalnost svima vama koji ste večeras u velikom broju ispunili ovaj prostor i prisustvujete na ovoj našoj tribini, također bih se zahvalio i našim dragim prijateljima iz opštinskih odbora u Sopotu, Aranđelovcu, Surčinu i Starom Gradu. Predlažem da sada jednim domoglasnim aplauzom pozdravite gospodina Zorana Krasića. Braćo i sestre, dame i gospodo, došli ste na tribinu najbolje stranke u srpskom narodu. Zašto najbolje? Zato što je to jedina stranka u srpskom narodu koja nikada nije prevarila, niti je istala svoj narod. Jedina stranka koja za političke protivnike ima Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju, NATO pakt i sada Europsku uniju, nekada Europsku zajednicu. Iako neko misli da smo mi od uvek imali neke probleme na političkoj sceni, mi smo imali probleme samo sa ovima koje sam pobrojao. Mi nikada nismo imali problem sa našim narodom. I sad pričaju, bit će nekih izbora, da li će biti vanredno stanje, da li će biti izbora, ko to živi zna, ko to može da zaključi, pošto u ovoj zemlji gotovo da ništa se ne zna. Prvo se ne znaju granice, ne zna se teritorija. Da te ne kopne struja, znači, ništa se ne zna, ali se samo jedna stvar zna. Zna se za Vojislava Šešelja, to ceo svet zna. I zna se za Srpsku radikalnu stranku.
I pričali ste na ovim tribinama o privatizaciji, o ovome, o onome. I nikako da utvrdimo šta je glavni uzrok što propadamo. A propadamo po svim šavovima. Glavni uzrok je fatamorgana. Verovanje da može nešto dobro da nam se desi, a da se mi ne pomerimo, da padne sa neba ili da nam dođe sa zapada. Sa zapada nam dolazi kiša, sneg, oluja. Ništa dobro nikada nije srpskom rodu došlo sa zapada. Došlo nam i NATO pakt, kako nije. I bom, sa zapada nam dolaze i bombe, i parade, i sve i svašta. I glavni uzrok i bede, i siromaštva, i ekonomske krize kod nas jeste što neko nas vodi ka Evropskoj uniji. I taj put ka Evropskoj uniji je dugotrajno trpno stanje. Dugo traje i dugo se trpi. Odavno je prisutna priča o Evropskoj uniji. Ovi koji imaju malo više godina, oni se sećaju ko je bio Oskar Kovač. Profesor na ekonomskom fakultetu. Tamo 80 i neke godine bio je potpredsednik Saveznog izvršnog veća, zadužen za kontakte sa Evropskom zajednicom, pošto da nije bila unija, da zajednica. I mi smo bili u nekom nedefinisanom statusu. Ni posmatrači, ni pridruženi članovi, mogli smo da koristimo kredite i tada su razmišljali da mi budemo član Evropske zajednice. Rekli su, ne možete, ima nekoliko razloga. Prvi razlog, vi u SFRJ i dalje imate smrtnu kaznu. Drugi razlog, nemate višestranački sistem, a onaj socijalistički savez radnog naroda gde su mogli da budu i komunisti, i popovi, i omladinci, i skauti, i izviđači, i gorani, i čelari, i lovci, ne liči na višestranački sistem. I treća stvar, kod vas u SFRJ imate, brate, mnogo zakona. Kod vas nisu zakoni gde je napisano šta je zabranjeno, nego sve napisano kako treba da se radi. Imate, kaže, mnogo norma. I tada je SFRJ htela po svaku cenu da ispuni uslove da uđe u ekonomsku zajednicu, evropsku. I tamo kad je SFRJ ispunila te zahteve, znate šta se desilo? Bombardovali se. 90. godine uveden višestranački sistem, ukinuta smrtna kazna i mi dobili smo bombe. Rastoriše bivšu SFRJ. Po kojim šavovima? Po onim šavovima koje su pisali neki na salvetama. I tako srpski narod postade krivac za sve i za svašta. Zapeli ljudi u Evropsku uniju. Kaže, morate da donesete 2800 zakona. Pa čekajte, rekoše, da kod njih važi drugi princip. Sve je dozvoljeno, osim onoga što je zakonom zabranjeno. E, sad imamo standarde za kikiriki puter, za čarape, imamo ISO standarde kvaliteta, ne može svaka roba da ide tamo. Mora da bude firmirana. 80-ih godina kažu, evo na jednom lepom primeru, zašto, kaže, vi ne pravite majonez? Mnogo lepa stvar. Malo ulja, malo žumanca, još nešto i to mnogo lepo ima da ide. Pa kako to da napravimo? Kaže, uzmite kredit. Povoljan kredit. Ima da jedete majonez, da se rasturite od majoneza. Uzmemo kredit, jedemo majonez, otplaćujemo
kredit za mašine, on je bio povoljan zato što nisu imali kome da prodaju mašine. Kad pre dve godine dođeše isti oni što su nam prodali mašine za majonez, kaže, pa vi pravite ovaj majonez, on nije ekološki. Nova tehnologija. Zašto se vi trujete sa ovim majonezom? To mi odavno ne koristimo u Evropi tako. Ovo je sa aditivima, aditivi su kancerogeni. Ima nova tehnologija. I onda se postavlja pitanje, a ma ljudi, kad da im verujemo? Kad su oni to u pravu? Uvek su oni u pravu. Kad treba da nam uvale neki svoj proizvod. I 5. oktobra nas je zapljusnula Evropska unija sa samo evropskim standardima. I nemojte vi da se ljutite, vi danas živite po evropskim standardima. Sve su ovo evropski standardi. Sve. U osnovi evropskog standarda je imaš pare, pametan si. Imaš pare, mnogo si veruš. Imaš pare, svi te hoće u društvu. Nemaš pare, mnogo si veruš. Ništa nisi svoj. Nemaš pare, nisi Bog. Nemaš pare, niko te neće u društvu. I došli smo danas u situaciju da smo žrtve pohlepe. I danas imamo 2% izuzetno bogatih ljudi i 98% koji jedva krpi kraj sa krajem. Privatizacija rešava sve ekonomske probleme. Desila se privatizacija i rešeni su svi ekonomski problemi, svi su dobili otkaz. Tako bilo. Tajne. To što vi mislite da je najteže u Mladenovcu, to mi isto kažu u petak u Alibunaru, pre nekoliko dana u nekom drugom mestu. I gde god se pojavimo da pričamo, situacija je ista. Živi se po evropskim standardima u Srbiji. Sve po evropskim standardima. Za svako dete soba, u svakoj sobi televizor, u svakoj sobi internet, i dete ne moram ni da vidiš. Školuje ga televizija, ovaj pink, kako veše, backstage, styling, make-up, ne znaju 16 reči srpske da prozgovaraju, ali su poznate lepotice i lepotani, tri prosto proširene rečenice ne znaju da sastavaju. I to se promoviše kao vrednost. Da ljudi lepo uživaju, da muškarci ispred zadruge nategnu jele pivo, računajući da će posle treće flaše da im se pojave robot. A oni što tegle jele, pa ovo je hlad pivo, računaju da će da dobiju kanja. A gde je država? A gde je narod? A gde su naši potencijali? Ne, to nije bitno. Zašto? To ne interesuje Evropsku uniju. Mi putujemo prema Evropskoj uniji. Tuli radoj, brzi program. I zato prošle godine u Srbiji je 40.000 ljudi više umrlo nego što je rođeno. Zapamtite. Ovo posle ovog popisa ne smeju ni da saopšte. Jer ovo što je bilo popis, ovo je bila smejurija. Na mapama i skicama nije bilo čak ni naselja da se obiđu ljudi da bi se popisali. A sad kažu, mi smo na korak od kandidature za potencijalnog člana na vrbino grožđe i samo trebamo još da pristanemo da se odreknemo Kosova i Metohije. Sve smo rešili. Samo da se odreknemo Kosova i Metohije. Do
do pre tri meseca uslov je bio Hadžić da se završi saradnja sa Haškim tribunalom. Više niko ne pominje saradnju sa Haškim tribunalom. Sada je nov uslov dobrosusedski odnosi. Sada se kaže Srbija je na korak do potencijalnog statusa kandidata, a Evropska unija kaže ovako, izveštaj o napretku Republike Srbije ka Evropskoj uniji, izveštaj o napretku Kosova ka Evropskoj uniji, i onda nam se pojavi Cvetko zvani Boris Tadić i kaže i Evropska unija i Kosovo i Metohija. I kaže, crvena linija, žuta linija, zelena linija, plava linija, koje god hoćete linije, kaže, mi nikada nećemo da pristajemo. Kosovo i Metohija svakim danom klizi, lične karte, pasoši, zemljišnje knjige. Danas su priznali da kada idu zemljišnje knjige, koliko se buniš, brate Srbine, za uzurpaciju imovine, oni su ti obezbedili da Vrhovni sud Kosova sud, oni se odriču suvereniteta i teritorijalnog integriteta, jer su po Bogu oni narodu obećali ZES za Evropsku Srbiju. A nas Evropska unija ne želi. NATO pakt ne želi. NATO pakt je napravio oružanu silu nezavisne države Kosovo. Pisa smo neku rezoluciju. 80-ak država u svetu rekli su podržat ćemo vas u Generalnoj skupštini. Ako treba da se svađamo, svađat ćemo se i sa Amerikancima i sa Englezima. Samo što nije počela sednica Generalne skupštine, SMS poruka, promeni se rezolucija, sad je zajednička rezolucija Srbije i Evropske unije i krenuše da razgovaraju. Zamislite pobalu, kaže, razgovaraju Beograd i Priština. Gde se setiše to, na? Da su rekli, pregovaraju nadležni državni organi Republike Srbije sa? Sa kim? Ne može. Rezolucija 1244 kaže da je naš partner za pregovore Savet bezbednosti. Vidite podvala kako ide. A sve lepo, mazno, što kažu Amerikanci, i 60% smo završili, kaže, sa Vojvodinom. Mi bez Kosova i Metohije ne možemo da budemo ni država, ni narod. Ako se pristane, a sad ih stiskaju samo da pristane, onda je taj proces završen i posle toga kao kula od karata ide jedno za drugo. Jedno za drugo. Evo, sad će i nacistima da se vraća imovina u Vojvodini. Znate koliko ima stotina hiljada polstorišara? Znate da na njihovoj imovini žive raseljeni, izbegli kolonisti? Ne! Gledamo Pink, uživamo u Đokoviću, i baš nas briga što sutra da bude. Zašto je to tako? Evo jednog primjera. Pljuštali su otkazi i ovde, ali majstorski. Otkazi za jedno odelenje, pa kroz 6 meseci za drugo odelenje, pa za treće odelenje, pa za četvrto. Zašto? Da se narod ne pobuni. Kako im to uspeva? Vrlo prosto. Pa mi kad smo bili deca, učili smo te basne i bajke. Ako uzmete jedan štapić, za čas možete da ga polomite, tako? Jedino ako je od čvrstog materijala, pa kao ovaj Vojislav Šešelj, pa ne može da se polomi. Ali ne možemo mi svi da budemo Vojislav Šešelj. I ne možemo mi da budemo svi izgrađeni od tog čvrstog titanik materijala. A
šta je nama rešenje? Da napravimo snov, da se ujedinimo. Pa kao što mi je rekao. E, kad smo u vezi, tu vezu niko ne može da pomogne. U toj vezi može da bude i trulo drvo, i deblje drvo, i danje drvo, i kraće drvo, i duže drvo, ali deli sudbinu celog onog skupa. E, zato postoji Srpska radikalna stranka. Da ujedini narod oko nekih stvari koje nisu sporne, koje ne smeju nama da budu sporne. Ne smemo da se odreknemo naših predaka. Mi moramo da razmišljamo o potomstvu. Pitanje Kosova i Metohije nije samo političko-nacionalno, nego i ekonomsko pitanje. Kažu Trepča vredi 5 milijardi dolara. Kažu na Obiliću, u Obiliću postoji rezerva lignita više nego u svim drugim državama u Evropi. Ko je nas ovlastio da se mi odričemo toga? Hajde malo da naučimo lekciju od ovih ljudi koji su na barikadama. Oni su jedinstveni. Muka ih je naterala da budu jedinstveni. Zašto? Znaju oni vrlo dobro da Zapadu ne sme da se veruje. Znaju oni vrlo dobro, dođe li carini, proradi li taj carinski pečat, dođe li ta policija, dođu ti njihovi standardi. Srbi mogu da veruju. Ili će da budu pokojnici, ili će da budu ko zna gde izbeglice. Trećeg rešenja nemaju. I zato su se ujedinili i postali snom koji niko ne može da savlada. I vidite kad su jedinstveni. I NATO pakt pokušava pa se povuče. Najviše se plaše televizijskih kamera tamo i NATO vojnici. Foto aparata, diktafona i kamera. Čim to vide da Srbi drže, mirni. Mirni, mršte se ispod onih uniformi, nije im baš prijatno. A onda prođe neko poput mene pa ih sve lepo slika pa im kaže ovo da pošaljem tvojoj mami. Da te vidi gde si. Znači, jedinstvo mora da se uspostavi. Zapamtite, sad će da krene igranka bez prestanka. Šta je cilj te igranke bez prestanka? Cilj je da se prevare građani. Kako da se prevare? Evo, vrlo prosto i jednostavno. Oni kažu po njihovim anketama 92% građana ne želi da bude Srbija u NATO paktu. Šta to znači? Da onaj ko dođe u ovu ili neku sličnu prostoriju da promoviše njegovu neku stranu. Pa vam kaže da je spas za Srbiju da bude u NATO paktu. Onda će sala da se isprazni. Tu budalo više niko neće da sluša. Im je sve jasno. Bombardovanje. Može normalan čovjek da pije kapu sa onim ko mu je ubio oca, majku, dedu, komšiju i tako dalje. Pa ne može. Neće oni to tako da kažu. Pojavit će se ovde neki koji će da kažu da su za Evropsku uniju. Anketa kaže 80% građana ne želi da čuje za Evropsku uniju, pa živimo Evropsku uniju. Zato nam je to vrlo dobro. Živimo po njihovim standardima. Ali to su standardi koje samo za nas važe ovde. I plaše se da će neko da izađe. Neće da ih sluša. Zašto? U Srbiji se podelila politička scena. Sa jedne strane je Srpska radikalna stranka i Vojislav Šešelj, a sa druge strane su sve pro-NATO i pro-evropske stranke. Sad nema nikakve razlike između Čedine politike, Dačićeve politike, ovog Zumbula Nikolića, Čara, samo prema, Čara je najspremniji tu, on kaže ja sam džubre od početka. Imate i ovoga kuntu što nije obavešten.
E da znate, taj Tunda je 5. novembra 2000. godine tražio da se Savezna Republika Jugoslavije primi kao nova članica Ujedinjenih nacija, a ne da se skine suspenzija. I kad su mu rekli, čekaj ba, da se skine suspenzija, mi smo članovi Ujedinjenih nacija, mi smo osnivači Ujedinjenih nacija, kao Jugoslavije, tako dalje. Rekli mi, kaže ovi iz Amerike, da će januara 2001. da budu izbori u Americi i da će biti nategnuto ko će da bude predsjednik, pa onda neće moći da se zakaže generalna skupština, pa da ne bismo mi čekali godinu dana, a trebamo da pristupimo fondovima, moramo da budemo primljeni kao nova država. I tako se uradi, Svilanović je otišao da se dižu na zastave, svečane slike, na East Riveru. I šta se desi posle nekoliko mjeseci? Međunarodni sud pravde rekao, Međunarodni sud pravde nije nadležan da sudi po tužbi Savezne Republike Jugoslavije protiv 10 država NATO pakta koje su bombardovali Srbi. 10, za 7 je ranije skinuto. Zašto? Kaže, niste bili članica Ujedinjenih nacija 99. godine kad su vas bombardovali, pa nemate pravo na zaštitu. A kako su to utvrdili? Kaže, pomogao nam je Koštunica. Jer 5. novembra 2000. godine Savezna Republika je postala član. Od maja 92. do 5. novembra bio je nedefinisan status. Vidite kako to lepo su to. A sve popločano dobrim željama. Želimo. Pa je Koštunica 2007. godine dao građevinsku dozvolu Evropskoj uniji da u severnom delu Kosovske Mitrovice napravi svoj prostor, kada niko nije znao da će to da se zove EULEX, pa im je dao trafostanicu, pa im je dao telefonsku centralu, pa je otpočeo pregovore, pa je sarađivao sa Kisarijem, pa je isporučio 16 ljudi u Haag. Kaže, nemojte samo da me pitate za Dolimira kako sam njega isporučio. Pa su svi dobrovoljno otišli. I Sreten Lukić toliko je dobrovoljno otišao u pidžamama da je zaboravio naočare u bolničkoj sobi. Pa je Lazarević kupio kola da bi on otišao tamo, tako veš? Pa se slikali kako si imali uzimili kola, veliki patriota. On neće li da ga leče tamo, generala Lazarević. I on je nešto drugo. Zahvaljujući njemu Srbija je u partnerstvu za mir. U društvu, to je papiračko društvo, vidite. I sad on kaže, uvek uz svoj narod. Prošli put veše, ko smije da vas pogleda u oči? A sad uvek uz svoj narod. Pa dragi komično. Znači, bit će prevara. Vidite ovu prevaru. Medijski su napravili da jedina konkurencija Tadiću je doma. Doma smo. Zašto on jedina konkurencija? Niko živi ne. Zato što je primio zapad. A šta kaže Wikileaks? Objavio depeše. Ste čitali one depeše američke? Iz ambasade. Amerikanci lepo kažu. Miki Rakić je 6 mjeseci riljao kako da Tomu i Vučića pomeri, da Srpska radikalna stranka krene putem Evropske unije, a ti Šešelj, ti više nisi interesant. 6 mjeseci radio. I sad Toma napada svog tatu, Tadića, komu napravi stranku. Pa kako to može? Kad ga pitaju u čemu se razlikujete vi, gospodine Nikolić, u odnosu na Tadića, kaže, ja bi Srbiju brže uveo, kažu evo. I polakomili se neki, oni misle, Toma, to, sad će on njih da prevari. Pa ko je prevario zapad? Milošević ga varao, pa kako ga je prevario? Đinđić ko pokušavao ko bljagi nešto, pa kako prevario? Pa znate onu narodnu izreku. Banku da da uđe u kolo. Ma i Jadarka ne pomaže da izađeš. I Jadarka ne pomaže da izađeš. Ti si bre uzavre, ti si ušao u kolima da igraš tako. Da šamari da pljušte. Ali ima diskusija ovdje, samo... Veća diskusija, prijatelji, nego ja gledam ako mogu da tu ubedi. Da ne napravite grešku. Kažu, to mi kaže,
pošto ste malo nedefinisani kao stranka, ako treba da se bira između Evropske unije i Kosova i Metohije, zašto bi se vi opredelili? A onda taj akademik iz Bajčotine, onako se zamislio. Jao, teško pitanje, to me, kao da me pitate da se opredelim između dva rođena sina. Nego, pa on tata Evropske unije ispada. Ko je to normalan čovjek može da pođe za Tomislavom Nikolića? Nijedan. Pa jedino oni koji vole stiropor. Oni što vole stiropor, verovatno, mogli bi da krenu s njim, jer verovatno po dumping cenama obezbeđuje stiropor kad štrajk. Čovjek štrajkuje, analiza krvi mu je bolja nego gospodin. Šta da radite? Bela lađa. Sve je kao u Beloj lađi. I tamo je bilo bolestan, Čirko. Sve je bilo. I on proglasio da ima 38% populacije. Dobro. Mi kritikova smo onog Dinkića, se sećate ono za besplatne akcije i tako dalje. Kad će da bude to da... Dedoška da nas dobiju sve. Sutra. Kad nam daju te pare. Dedoška da nas dobiju sve. Nema bre ljudi ništa od tih besplatnih akcija. Ali on je morao da može zbog tada... 1000 evra, niko nam nije verao. Kad pre dva meseca smužio se mačka, kaže, morao sam da lažem da bi Tadić pobedio. Jedno upustvo za upotrebu. Kada čujete pa krenu sa obećanjima, znate tada šta kod mene glasote, ja budem predsjednik, ja budem predsjednik, da je sumija koji je postim, ono za te godine 450.000 je upustvo. Znate. Znači, kad krene licitacija velikih obećanja, koga već najavljaju, kaže, ako glasote za nas, mi ćemo 100 milijardi da unesem u sve. Odmah kažete, radikali će 200 milijardi da unesu. Kad ovaj kaže, delimo akcije 1000 evra besplatne, tako kaže, radikali rekli su 3000 evra. Ako ovaj ponovo se sebi da treba zapošljava, pa kaže 200.000 evra zapošljava, radikali ima 500.000 evra zapošljava. Zašto? Toliko smo puta bolji od njih. Delovat će nekome da je nerealno ovo što pričam. Pa će da kažu, a da, vi radikali lažu. Ma lažu i oni, bre! Lažu oni za 1000 evra, to smo dokazali. Lažu oni za radna mesta. Da su toliko moćni i silni ovi na vlasti. Pa zapošljavali bi danas. Ali nema. Nema, zato što je sve upropašćeno, uništeno. Ja se malo šalim da bi ukazao na laži i prevare koje nam slede. Nije to šala, to je istina. Radikali ne obećavaju te stvari. Dajte da se nije ujedinimo od onoga što je naš vitalni interes. Da sačuvamo Srbiju, da počinjemo da izlazimo iz ekonomske krize, da raščistimo sa kriminalom. 5 milijardi evra duguju tajkuni na ime poreza, doprinosa i PDV-a. Što se ova država zadužuje? Što ne naplati, ima na dohvat ruke? Ne smeju. Zato što su tajkuni napravili ovu vladu. Tajkun Mišković je organizovao sastanak u Briselu. Pa je rečeno kako da se napravi vlada. Zapamtite ljudi, bez obzira kada budu sljedeći izbori, na tim izborima bit će referendum ko je za Srbiju i ko je protiv Srbije. Nema više šale. Sve je jasno. Nema više moralno pravo čovjek da pristane na nešto što unapred zna da će biti loše. A svi znamo da je unapred da je loša priča o Evropskoj uniji i NATO paktu. E, zato mi sprovodimo akciju da prikupimo što više potpisa građana koji su protiv toga da Srbija putuje ka Evropskoj uniji. Zašto?
Evropska unija nam otima Kosovo i Metohiju, tako što otima sutra i vašu kuću i vaš stan. Da više nema licitacije, te 50%, te 60%, ne da se prebrojimo ko je za, ko je protiv Evropske unije. Pa kad skupimo taj veliki broj potpisa, evo da kažemo, e pa ljudi, neće moći ni odluka Narodne skupštine, neće moći ni odluka vlade o putu ka Evropskoj uniji bez alternative, jer građani svojim potpisima ne prihvataju ovu vrstu samoubizma. Da li mi imamo prijatelje? Imamo. Šta je radila ova vlast sa našim prijateljima? Obrukala ih. Evo jedan primjer. Evo već se došlo na poziv Borisa Tadića, novembra 2008. godine. Pa me pitaju na tribinama, a zašto naši prijatelji Kinezi i Rusi nisu stavili veto ili se nisu pobunili? Pa kako da se pobuni kada predsjednik Srbije to traži? Oni računaju da to je interes Srbije. El beše u Generalnoj skupštini. Rezolucija. Što se nisu pobunili Rusi, Kinezi, Indija, Brazil, arapske zemlje? Pa kako da se bune kad predsjednik Srbije to zahteva? Pa očigledno i njima prekidralo, pa je konuzin javni pogoda da postavi pitanje. A man, ljudi imali Srba u ovoj sali. Pa to valjda treba da nas trgne. Da shvatimo gde se nalazimo. Da se orijentišemo u vremenu i prostoru. E zato nam je potrebno ovo jedinstvo. Da ne odustajemo od onoga što je sasvim provereno nacionalni, politički, ekonomski i svaki drugi interes ovog naroda koji ovdje želi da živi. Oko toga treba da se ujedini, a ne oko lažnih obećanja. Evropska unija nije dala ni jedan euro da se otvori neko radno mesto. Daju kredite, 35% odmah uzmu od tih para da bi se sredili putevi, železnica. Zašto? Da njihova roba projuri što brže kroz Srbiju. Što brže da projuri njihova roba kroz Srbiju. Vi se sećate, isterali smo onog Nikolića zbog onog amandmana. On je rekao, mora da se ratifikuje sporazum o pridruživanju, onaj prelazni trgovinski sporazum. Bio je jedini u stranci koji je zato, posle otišao. Šta je posledica tog sporazuma? 300 miliona evra svake godine gubimo zato što ne naplaćujemo carinu robi koja dolazi iz Evropske unije. I kada ona dođe tako jeftina ovde, neopterećena carinom, onda niko od nas ovde nema interesa da pravi tu istu robu. To je to ekonomsko uništavanje. Privatizacija Sartida, 23 miliona, a država preuzela milijardu na sebe dug. A Amerikanci uzeli za 23 miliona. Najbolji, kaže, izvoznik iz Srbije, Sartid. Pa naravno kad topi tenkove i kamione Jugoslovenske narodne armije. Pa mam bre ljudi, pa dokle više da propadamo. Šta da, propadamo još godinu dana pa će nam biti bolje. Pa to smo slušali 11 godina. Pa to nismo, nemamo nikad više. 11 godina to slušamo. Evo sutra, samo što mi je krenulo bolje. Sad, kaže, ako dobijemo status kandidata, možemo da pristupimo fondovima. Šta vredi? Ko će da pristupi fondovima? Onaj što je došao iz Francuske sa dve kese kod tetke. Pa posle dve godine 11,5 miliona. Nema prava niko da pristaje na ovu vrstu laži koja se servira. I zato vas podsjećam ponovno. Na sledećim izborima bit će referendum. Ili smo za Srbiju, ili smo protiv Srbije. Nema treće varijante. Čuli ste šta je rekao Putin? Ma možete vi idete u NATO pakt i u Evropsku uniju. Ali da znate, ako ste u NATO paktu i Amerikanci ovde budu instalirali neke rakete, a to su najavili, onda će Rusi morati svoje rakete da upere prema nama. Svako se brani.
Pa mi treba da ratujemo sa Rusima. Pa to u istoriji se nama nije dešavalo. Jedino zahvaljujući ovom svetku je moguće da ratujemo sa svima. Zamislite sada sporazum da naša vojska drži šakovnicu. O saradnji. A ko su kadrovi? Pa evo ga Šutanovac, 40 plata je uzeo otpremnine samo da ne radi u državnoj službi. I oni ga vrate da bude ministar. A kako može da bude bolje u vojsci? Kako može da bude bolje u vojsci? Nego ja računam sad će da ih malo stegnu ove Amerikanci zbog nelegalne trgovine oružjem i raketama, pa će tu nešto malo da pomogu. Jer vi mislite da ima neke razlike između HDZ-a i proevropskih stranaka u Srbiji? Nema. Razlika je samo u tužiocu. I da imamo pravo tužiocu, on bi mogao da blokira demokratsku stranku i ove sve stvari. Pa vi nemate ni jednu sekundu na televiziji, u medijima koja nije pod kontrolom. Tucka, Đilasa, Šapera, Krstića. I onda se čudite što nema informacija. Pa nema. Kaže, šta se najviše gleda na televiziji? Drugi kanal prenosi iz Narodne skupštine. Zašto? Pa jedino tu još možda čuješ neku istinu. U novinama je sve isto. Počne od broja, da li si dobio nešto? Počneš broj i vidiš da si izgubio 15, 20, 30, da izgubio ništa nisi. Ljudima bez igara i radi sa njima što hoće. Dobro. Pa moje je da ukažem na to. Mi radikali smo zaduženi da lečimo dušu. Da ljude upozoravamo na vreme. Vojislav Šešelj je sve na vreme upozorio. Sve na vreme upozorio pre 20 godina. Šta će da bude, kako će da bude. I kad je bio na dohvat ruke da bude predsednik Srbije početkom 2003. pošto su morali ponovo oni predsednički izbori zbog ona dva kruga, znate ono 50%, Đinđić lepo kaže, vodite ga u Hag i ne vraćajte ga više. Ko je to napisao? Kale de Ponte napisao u svojoj knjizi. Ne znam zašto bi ona lakala. Sve je jasno. Vojislav Šešelj je politički zatvoren. Zašto? Ukoliko bi on bio na slobodi, bila bi još jača Srpska radikalna stranka, od evropskog puta ne bi bilo ništa. Ništa. A oni su se savjetovali da Srbija je samoubistvo. I mi imamo danas na delu samoubistvo, a svi mi imamo dilemu samo da li pristajemo na to ili ne pristajemo. Znači, slobodno vaše komšije pozovite, obavezite. Ko glasa za proevropske i pro-NATO stranke, pristaje na nestajanje Srbije. Pristaje. Nema druge. Jer je sve jasno. Nema ničega što je može ovako ili onako. Može ovako i onako prevara. Pa će sad mlađa počeo od Narodne banke, sad došlo do mesne zajednice, vidite on pravi. U sledećoj etapi ide po ulicama, a onda će po stanovi. Koliko je delegativa? Ovo borbu vodi protiv Nikolića da ga tuži što mu je ukrao program. Kaže, ne može on sad u Evropsku uniju, to sam ja, Čedomir Jovanović, rekao idemo u Evropsku uniju i NATO pakt, sad mi se muvate za taj Nikolić, sad i on za Evropsku uniju i NATO pakt. Oni će oči da povade, zato što ni 20% biračkog tela nije za Evropsku uniju. I oni se plaše da Srpska radikalna stranka ne pokupi sve na ovim izborima. A mi ćemo mnogo da uzmanjujemo. Ovi što su otišli za Ćirkom i ovi, oni su istrošeni već. Oni su njima bili bitni prvi 5-6 meseci. Zašto prvih 5-6 meseci? Zato što je ta Nikolićeva stranka, stranka potencijalnih ubica. O čemu se radi? Od 15 članova predsjedničkog kolegijuma, on je jedini bio da Srpska radikalna stranka glasa za zakon o ratifikaciji sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji. Pošto je ostao u manjini, on je rekao podnosim ostavku na sve funkcije. I Vojislav kaže, Vučić, ide da vede tu budalu na pravi gluposti ponovno. I on sutradan obavestit ću da ja više se ne bavim politikom i izađe za govornicu i on obavesti da je napravio svoju poslaničku grupu. Zašto su pokušali puč u stranci? Zato što je na stolu u Haškom tribunalu bio zahtev tužilaštva da se Vojislavu Šešelju ponovo nametne branilac. I oni su računali, ako mu nametnemo branilaca,
onda će Vojislav Šešelj morati da štrajkuje glazbu, jer je to radio 2006. Sećate se. A ako stranku preuzme Nikolić i stranka obavesti javnost da ide putem Evropske unije i NATO pakta, a ti, Vojislave, vodi svoj privatni rat sa NATO paktom, onda ne bi bilo Srpske radikalne stranke koja bi obavestila svetsku javnost, koja bi podigla glas i spasila Vojislava Šešelja. I pošto smo 12. septembra 2008. raščistili sa tom volumentom, sačuvali stranku, oni su tamo oktobra-novembra odustali od tog zahteva, a umeđu vremenu meni zabranili privilegovanu komunikaciju sa Vojislavom Šešeljem. I kao rezervna varijanta je čuvanje mandata. I sad zamislite što... Da li možete zamislite situaciju? Tomislav Nikolić u oktobru mesecu predsednik administrativnog odbora kaže, izgubio sam ostavke. Ali te ostavke nisu smele da budu kod njega, nego u seku stranke. Znači, nije odno u seku. 14. oktobra 2008. godine Boris Tadić aktivira blanko ostavku Ferze Ćelovića. Na sednici administrativnog odbora konstatuje se ostavka, blanko ostavka. I Ferzo, čovjek iznenađen, nije ni znao da je aktivirana njegova ostavka. A mi vodimo spor da nam se obezbede te ostavke koje je on ukrao. Da bi i mi aktivirali to. Vidite dva aršina. Kako je državna bezbednost, kako je inostranstvo, kako su tajkuni, kako je Tadić, kako su osmislili način kako da se smanji popularnost Srpske radikalne stranke. I onda su mu zapalili ovi koristoljubivi deo Srpske radikalne stranke. Oni su da postanu veliki funkcioneri, samo što nisu vlast, oni će se zaposlati, će ovo, će ono. I evo, čuvaju ono do momentu 20 ljudi, karikature, ne smijem da kad prođu hodnikom, samo stavim u glavu, ne me gde da pogledam. Upropašćeni, za ceo život, povukli nešto malo radikala, sve su sad to izbacili, Toma i Vučić, kaže Vučić, ne smijemo bivšim radikalima da vedemo, izdali su Šešelja, možda i nas izdali. Vučić, vidite, malo pa čujete to Nikolić se kune. Pa jer on nisi izdao Šešelja. Zaklao bi, pa to je to. Evo ja se kažem kune, ako ne može se kuneš, molim te, brati, mi znamo to kako izdara kad se zakuneš. Da! Ajde sad, ljudi moji, kažete vi meni, kad je on bio u pravu? Pre 18 godina ili pre godinu dana? Nikad. I sad neko kaže da će neko da poveruje toj glume. Pa ko će da poveruje? Ko bi mogao da poveruje? Ko bi još mogao da poveruje mlađemu Dinku? Ja. Ko bi mogao da poveruje Dačić? Pa on je 2008. godine prevario svoje birače. Glasali su ljudi koji su bili protiv Evropske unije, pa kažu neka socijalna pravda, pa ajde da glasamo za Dačića, pa tu su bili oni penzioneri, pups i tako dalje. Prođoše izbori, ode on sa Tadićem put Evropa. Šta to znači? Nije sasvim sa jednom za koga ćete da glasate na sledećem izboru. Vlast je slast. Pa i nije baš uvek slast. Da li bi se vrlo rado otkačio od vlasti? Zato što on zna šta je dao pod zakon u gazdama. Nisam siguran da se ni Nikolić baš mnogo bori za vas. Nego da časno izgubi, da prepusti onom slučaju koji mu duva za vrat. Znate, mnogo su se neki obogatili preko noći. Radile su neke pare iz inostranstva. Postali su proevropski tipovi, znate. Ratobičeni. U svim ambasadama, kod svih tajkuna. Sve ćemo mi to lepo da objavimo, pošto imamo 200 nešto hiljada depeša Wikileaksa, od toga 2000 nešto se odnosi na Republiku Srbiju, imamo 1235 koje se odnose na Haški tribunal,
iz američke ambasade u Hagu, imamo depeše gde tužioci dolaze do ambasadora pa kažu šta se dešava u predmetu, pa okviraju imena zaštićenih svedoka, pa smo pokrenuli postupak. Ako vodite protiv Vojislava postupak, aj sad vodite protiv ovih postupak. I oni su odali ime zaštićenog svedoka. Pa još koja je strategija odbrane, pa koja je strategija tužilaštva, pa šta će sve da urade da posvađaju Vojislava sa sudijama u pretresnom veću? I do tih detalja su išli. Hvala Bogu, sve to imamo na prevođenju i to će biti tomovi, tomovi knjiga. Znam da ne vole ljudi da čitaju novine, znam da ne vole da je Wikileaks, međutim, Amerikanci kažu depeše su tačne, moramo samo da poboljšamo zaštitu da to ne izlazi. A kada mi u Skupštini pozovemo se na neku depešu, niko ne demantuje. Teško im je da kažu Amerikanci lažu. Ne bi smio doma da kaže Amerikanci lažu. Samo to mi se ne da vam da govorim. A dobro, to imamo neke odnose iz Vojske još neko. Podmetno sam joj klepšku, pa je hvala i sad. Ej, nikoga više ne opominje. Zahvaljujući Čonići, svi mogu da vide da su radikali mnogo dobri, a to mislim da loš. Da je neki drugi inteligentni, možda bi bilo i obrsimatično. Ali šta da radimo? Šta moramo tako da se stalazimo? Šta da radimo? Ne znam. Ne voli da čuje istinu, pogotovo ne voli da čuje bolnu istinu da su nekada glasali izbog. To je samo Demokratska stranka mogla da priušti. Da čovek iz Bodruma glasa. I sada kada neko počne da vam priča o Demokratskoj stranci, oni su se sad organizovali. Uzimaju ove mladince od 19-20 godina i oni idu po kućama i sad pitaju da li ste im potpisali za Đilasa i tako dalje. Od pet kucanja na vrata, na četiri ne ulaze. Ne žele da ih niko vidi. E sad, pomognite, deci treba da zarade neku dnevnicu. Pa ih primite, neka uzmu makar ta deca dnevnicu, pošto spadaš u depresiju. Neće niko da im potpiše. Neće više. Jer vi primećujete šta se dešava poslednjih nekoliko meseci. Više nije glavna tema kada se sretne političar, jer i kakve su šanse da mi se zaposlite. To pre godinu dana, a vidiš čovjek, on kaže, možda mi pomogli da se zaposlite. Evo tri mjeseca niko ne priča o tome. Zašto? Svima je sve jasno. I svima je jasno da postoji mnogo veći problem. Da li će da opstane ova država i ovaj narod? Najveća šteta za ovaj narod bi bila da greškom na sljedećim izborima, a zapamtite jednu stvar, da li išli oni u dve kolone, tri ili 20 kolona, oni moraju da se ujedine posle izborima, pa neka bude po 5-6% da dobiju svaki. A onda će isto kao sad, šta se bunite, imamo 126, možemo da radimo što god hoćemo. Njih uopšte ne interesuje kako će da dobiju 126 poslanika. I zato Evropska unija ima posebno mesto. Sad ćete da vidite kako krenute delegacije da obilaze, pa će ovdje da, pa bit će pohvale, pa bit će ovoga, pa bit će onoga. To su sve prevare. Možda to pre 7 godina nekome nije bilo jasno. Možda pre 11 godina to nije bilo jasno. Možda nekome 2008. godine to nije bilo jasno. Ali 2011. i 2012. svima je sve jasno. Nikome od nas ne treba kampanja. Nikome. Razmislite, Coca-Cola 60% dobiti troši za reklame. Zašto? Da bi se proizvod kupovao. Šta fali tom proizvodu? Nešto mu fali. Čim mora da se toliko reklamira? Da nije reklame, nikoga ne bi kupio, tako? Izvinite, molim vas, niko ne reklamira hleb. Zašto? Hleb je potreban svakome. Znači, roba ide bez reklame. Ali kada neka stranka kaže potrebni su mi velike pare za kampanju, znači ona ima potrebu da mnogo plati reklamu za odložnje.
da moraju veliku reklamu. Samo da vas pitam nešto. Šta kaže Vučić? Vučić kaže ovako. Kaže, nećemo da učestvujemo na izborima ukoliko nemamo najmanje 6 miliona, a za pravu kampanju nam treba 30 miliona evra. Ovo, Čović će. Hajde sad mi meni kažete, gdje mogu oni da obezbede te pare? Evo, mi smo stranka koja najviše uzima iz budžeta. Najviše uzimamo iz budžeta. Dajte meni ne možemo ni da zamislimo. Mi ne možemo ni da zamislimo daleko manje iznos od toga. Ni 500 hiljada. Ne možemo da zamislimo da li to možemo da obezbedimo za kampanju. I sad mi meni objasnite, ko njima daje pare? Vučić kaže da oni mesečno troše sada 500.000 evra na redovno finansiranje svoje stranke. Pazite, ko je taj što daje para? I koliki je njegov interes da toliko para da? Samo da ne pobedi Srpska radikalna stranka. Da se ne promeni proevropska i pronato politika. Šta je sve u igri? E, zato ćemo da se prebrojimo. Peticija, izvolite, što više potpisa protiv Evropske unije, neće smeti niko ko je na vlasti više da razmišlja o Evropskoj uniji. A to šta su oni privatno obećavali nekom u Evropskoj uniji, to je njihov privatni problem. Neka to rešavaju sa sagovornikom i sa gazdom. Te njihove privatne probleme ne mogu da rešavaju preko naroda. E, zato mi trebamo da se pobunimo. Mi treba da podignemo glas, ali to organizovano. Ne kao pojedinci, ne onaj štapić koji može svako da ga polomi. Nego organizovano. Da znamo šta su naši vitalni interesi. I od svih političara koji budu dolaziti, uvek da tražite da rade samo one stvari koje su u interesu naroda i države. Čim počne da vam priča o Evropskoj uniji, o Briselu, kako je njima teško, kako im zavruću ruke, kako mora to da se ispuni, imaju dva rešenja. Ili neka podnesu ostavku, ili neka izvrše samoubistvo. Bolje vam priča. Dobri narod, pa... Rekajte, što bi narod uvatio? Ma to niko neće uraditi, ni jedno bi drugo. Oće, bolje nam. A sada, naš zadatak je da organizujemo narod. Da narod zna šta se dešava, šta se sprema i da narod zna kako da se odbrani od ovih crnih stvari. Ako sam narod ne zna u ovoj situaciji šta se dešava i kako je ovo... Gospođo, to je obaveza svih nas da komšijama, prijateljima, rođacima, govorimo istinu. Zapamtite, od svih političara treba samo da se traži jedna stvar, da rade za narod i državu. Pa pazite, kada protestuju sindikati, onda ništa ne košta Tadića da izađe da kaže, vrlo rado bi mi to vama uradili, ali ne možemo od MMF. Pa izađu penzioneri pa kažu, vrlo rado bi mi vama to učinili, ali ne možemo od Evropske komisije. Vrlo rado bi mi to uradili, ali ne možemo zbog Venecijanske komisije. Vrlo rado bi mi to uradili, ali ne možemo zabranjeno NATO paktu. A znate, mi smo na tom putu ka NATO paktu Evropske unije. A šta imamo od tog puta prema Evropske unije i NATO paktu? Pa vidite šta reče Angela Merkel pre nedelju dana, kad su imali onu vampirsku sednicu oko spasavanja Grčka. Jeste pročitali njihove veze? U 4 sata ujutru, pošto pregovori nikako nisu mogli da se završe, ta gospođa Angela Merkel, jeste vi primetili kakve ona dolanice nosi? Jeste primetili? Ko Adolf Hitler? To je taj modni krik. Nemački modni krik, Adolf Hitler. Dolanice, patalone, jeste videli? Te zelene, te plave. Brate malo pažnje, šta ona oponaša. I u 4 sata ujutro ona lupi rukom u sto i kaže ili će da potpisujete ovo ili je rat u Evropi između nas. Ste čuli u Belgiji, svako selo pravi neku svoju valutu.
Odete u London, ponesete euro da zamenite, oni se krste levom i desnom rukom, u životu nisu videli euro. Englezi. Pošto je kod njih bunta. Ništa njih ne obavezuje. Da li mi možemo da verujemo Zapadu? Posle Dejtonskog sporazuma, posle UNPA zona, posle Republike Srpske Krajine, posle rezolucije 1244. Šta je ostalo te rezolucije 1244? Šta njih obavezuje? Gde piše u rezoluciji 1244 da KFOR može da strelja Srbe? Ko sme da veruje Zapadu? Molim vas, to su ozbiljne stvari. To su ozbiljne stvari. Zato vam kažem, mi se bližimo tom referendumu. Da li kolektivno kao narod, izlazeći na izbore, želimo da šaljemo poruku, hoćemo da budemo u Srbiji, ili ne želimo, pristajemo da ne budemo. Uvek će biti pristajemo da ne budemo ako se glasa za pro-NATO i pro-evropske strane. A oni sad izbjegavaju to da kažu. Pa malo, amo, malo, namo. Pa čujete po neko o njih, pa nije baš KFOR u pravu, pa NATO nije baš pravi. Pa Evropska komisija mnogo nam je zavrnula ruku, mnogo su nas stegli, pa treba malo da popuste, pa ovo. Ili ovaj Vučićev Stefanović ode u američku ambasadu i to stoji u depešama, videli ste? I on kaže, vam bre ljudi, kad se odite u Republiku Srpsku, da pravite humanitarnu neku kuću za isto, za povratnika. Da se smanji ova mržnja koja postoji u narodu prema Sjedinjenim Američkim Državama. A što se tiče Kosova, to će bude eliminovano, da se sigurno. Najmanji problem. Čitali, ste delio ti ovu Veliku Srbiju za njega? Ste vidjeli tamo što je Borko Stefanović rekao? 2010. Vraća Amerikanci, dajete nezavisno Kosovo, čekajte da prođe drugi krug za predsjednika. Čim ti zaberemo da li će? Izdajte vi, nema problema. Peta kolona je ljudi na vlasti. Peta kolona su proevropske i pro-NATO stranke. Šta kaže Đilas? Dok se ja gradonačelnik, Kinezi ne mogu da investiraju u Srbiju. Sve ću to zaustaviti da kineski kapital ne uđe ovdje. A šta kažu Kinezi? Ali mamre ljudi, imamo dve para, ne znamo šta da radimo s parama. Sad spašavaju Ameriku, spašavaju Evropsku uniju. Žele da investiraju svoje sredstva, samo da ne bi smanjivali vrednost svoje valute. Pa gledajte, smešne situacije, ljudi. Oličenje kapitalizma Amerika, je tako? Oličenje komunizma Kina. A u Kini radi američki kapital. A dobit iz komunističke države seli se da se spasi kapitalistička Amerika. Sve pogrešno. Apsolutno sve pomenuo. Ko će sad to da shvati? Amerikanci bore se protiv Kine, ona ne poštuje ljudska prava. Ali voli kada dobit dolazi iz Kine. Više voli pare nego ljudska prava. Vidite kako se to dešava. I sad to nama zamuvaju ovde u medijima tu priču i sad se neko navata, pa poveruje u to što tamo vidi. Ama, ljudi, televizija laže, ja sam najbolji primjer. Na televiziji mnogo lepo uživo, pa moram u dvije šekru. A i jesu. Ljudi moji, gledaj koliko imamo godina, nemamo prava da budemo naivni. Pa znači da nismo naivni, nego neko pristaje na ovo. Nema više prava niko da pristaje na ovo. Nema prava. Cijela poenta Evropske unije NATO pakta jeste. Znaju oni da ovo što su nasilje sproveli nad srpskim narodom od Republike Srpske Krajine do Kosova i Metohije, da ne može da uživa međunarodno priznanje. Ali može pod jednim uslovom. Ako nađu insajdera iznutra, čoveka koji će u ime Srbije da to pristane i da prihvati i da prizna. I zato oni vrše presiju. I zato danas neki razmišljaju, pa znaš, ono Kosovo i Metohija, pa sad cela Srbija treba da pati zbog četiri opštine i tako dalje, i tako dalje. To je to razvodnjavanje. Da se razbije jedinstvo
koja mora da postoji u jednom narodu. E zato postoji Srpska radikalna stranka. E zato je Vojislav Šešelj u Haškom tribunalu. Čuli ste, u petak se pojavljuje ponovo prvi put za izjašnjavanje o trećem postupku za nepoštovanje. Inače, to su sve izmišljeni postupci, to nigde u pravu ne postoji. A za 5. mart su zakazali da će 10 sati Vojislav Šešelj imati pravo na završnu reč. Već sad zakazali za 5. mart. Zašto? Da Vojislav Šešelj nikako ne bude na slobodi kad su izbori u Srbiji. Zabranili mu komunikaciju. To su isto radili decembra 2003. do 14. jula 2004. I šta napisali? Može značajno da utiče na rezultate izbora. Može da utiče na formiranje vlade, a ono jula meseca, oni unapred znali ko će ide u drugi krug predsjedničkih izbora. I sad mu ponovo zabranili privilegije. I šta računaju? Bez Vojislava Šešelja, bez njegove pomoći, neće da postoji Srpska radikalna stranka. Pa pogrešili su. Srpska radikalna stranka je neuništiva, ali smo daleko jači sa Vojislavom Šešeljem. I jedino što Vojislava Šešelja interesuje jeste da Srpska radikalna stranka napokon pobedi i stane na čelo naroda. Građana Republike Srbije shvata ovu borbu koju vodi Vojislav Šešelj. Shvata. Znaju da je u pitanju nepravda, znaju da je u pitanju politički problem. Ima tu ljudi iz nekih drugih političkih stranaka koji kažu pa dobro, treba da ga puste, pa to je naravno zbog dece, pa zbog porodice, pa nekumano, pa mnogo dugo u pritvoru, tako dalje. I oni misle da smo mi naivni, da mi ne znamo šta oni stvari misle. Oni to kažu zato što ih to ništa ne košta. Da demonstriraju neki svoj humanost. Međutim, ono što je Vojislavu stalo, to je politička podrška. A jedino merilo za političku podršku koju narod daje Vojislavu Šešelju, jesu samo rezultati izbora, rezultati njegove Srpske radikalne stranke. Jer između Vojislava Šešelja i Srpske radikalne stranke nema razlike, postoji samo znak jednaki. E sad, ako mi radikali malo ličimo na našeg Vojislava, mnogo smo uradili. Mnogo smo uradili ako malo ličimo na njega. A svi i tekako mnogo smo uradili ako shvatamo i podržavamo njegovu politiku i njegovu ideologiju. A sasvim provjereno radi se o politici koja je uvek u centar stavljala srpski narod, Republiku Srbiju. Prvi plan. I uvek je insistirao da to bude prvi plan Srpske radikalne stranke. I Vojislav Šešelj nas je naučio nikada isprazna i lažna obećanja. I zato smo se malo preismeli na ono, na onih 1000 i 2000. Nikad Srpska radikalna stranka ne bi uradila. Zašto? Pa mi smo narod navikli na istinu. Narod u nas ne očekuje laži. Narod od nas to ne očekuje. Plašit će vas. Ako ne idemo put Evropske unije, propali smo. Mi smo propali. Ajde malo usaj u svoje kljuse. Kaže, nećemo imati odakle pomoć. Dakle, imamo, imamo i pomoć i od Rusa, i od Kinezije, i od Indije, i od Brazila, i od arapskih država. Gde hoćete? Ali šta treba da nam bude kriterijum za saradnju? Da li je priznao ili nije priznao nezavisno Kosovo? Da li imamo interesa da sarađujemo ili nemamo interesa da sarađujemo? Ne možemo mi protiv NATO pakta. Pa mi ne treba da idemo protiv NATO pakta. Mi samo treba da se priključimo organizaciji za kolektivnu bezbednost. ODKB. Oni nas zovu. Oni će biti veliki vojno-bezbednostni savez koji će da pokriva vrlo brzo ne samo Evropu, nego i celu Aziju. Da se tako odgačimo od ovog NATO pakta koji je zlikovačan, znate sami. Znači, postoji prostor. Kaže, ukinut će se vize ili tako dalje, to su gluposti. To su najortodoksnije gluposti. Šta će loše da se desi ako Srpska radikalna stranka pobedi? Ništa, samo dobro može da se desi. Jer ono ovo ne može da bude gore.
Ovo sa Cvetkom i sa, ja zovem ove 3T, Dači, Tadić, to, 3T, može gore da bude ništa. Šta može gore da nastaje, da se stane? Nema ništa gore. Ljudi, po ovoj zemlji jedan domaćin da uzme Elektroprivredu i Telekom, obezbedio bi sve nedostajuće pare za penzijsko, invalidsko i za zdravstvo. Evo da sad pogledajte koliko se pokrade. Ali tako bi bilo jedan gerak, kako tako je. Hajde, odiri se po srećnom zvezdom, da li ne daš njiva da je otresu. Pa to daš, gdje je otišla... Pa ja drugačije ne bi mogu da ti odgovorim. Znači, naši su šljivu, otresli šljivu, uzeli to, čašćeni su, nagrađeni su, nisu nosili korpice, to znamo. Još nemam odgovor da su pare sa Kipra, ljudi. Nemamo odgovor. Nemamo, možda dobijemo odgovor. Krivične prijave stoje i dalje. Zašto krivične prijave stoje? Zato što nisu proevropske. Znate da je bivši direktor Topana u kućnom pritvoru. Znate to? Bivši direktor Topana u kućnom pritvoru. A znate zašto u pritvoru? Zato što 100 miliona evra je uzela Demokratska stranka za ovaj, za ovaj, elemente da se, za izbore nove. Dobro, dobro, ja taj podatak. To sam ja čitao, ja sam... Recite nam nešto o Bojkarama i Kosu, to ne zanima. Ko je koga nabao, možda znamo to. Gdje? Znamo ne kade i ono... Da vidi se šta je... Pa, eto. Pa evo šta je bilo, pazite. Punkt Jarin. Srbi naprave put da zaobiđu Jarin. I sad oni stoje blokada, ova Svorova s jedne strane, Srbi blokirali sa ove strane od Raške, blokirali sa ove strane od Leška, a onda napravili put da zaobiđu tu blokadu. I sad oni prošire blokadu tako što naprave logor, pa onda razvuku žicu i preko toga alternativnog pravca. I narod se okupi tu da protestuje, uskačena komunikacija. Šta se desilo? Neko je u dvoru imao kratak fiti, počeli su prvo sa suzavcem, narod se okrene, počeo da beži niz liticu nadalje, na tole. Onda krenu gumeni meci, to su ispaljivali Nemci, a onda krenu bojevi meci koje su ispaljivali Amerikanci. Američki meci su bile deveste, jedni su oni samo prostorni, a drugi su oni do komponenti. Ja to ne znam što znači, gledao sam one u bolnici koji su povređeni, neki pravo čudo sa tri rane da su ostali živi. Inače, svi pogođeni u leđa. Znači, dok su odlazili. I sada pro NATO i pro evropske stranke ubacuju različite priče. Te ovaj, te onaj, te ovaj izazvao, te ovaj ovo. Evo, imali ste pre 7 dana, 9 njih se povredilo. Vojnika Hvora na barikadi. Nisu znali da rukuju sa protivpožarnom aparatu. Inače, to tamo što je NATO pakt, to je neka balafurnija. Naših pet naših penzionera, neka skinu proteze, neka im se iskeže, odoše oni, niko je nije. To je neka armija, neka sila. To su umenjeni golubovi. Podmetnuti računaju da će nervozni Srbi da im dare neku čvrgu da naprave nešto. Inače ove priče, tamo ima, znate, ima vojnik, ima policijski, ima i privatnih helikoptera. Ovi crveni to su privatni, tačije. Uzu zakup dva crvena helikoptera i onda prebacuje na 8 sati smenu carinike. A carinici su u kapsuli tamo, znate, pošto prevoz ne radi. Onda ove vojnici Hvora ga stavlja u kapsulu carinika i on tu 8 sati provede. Dođe opet crveni helikopter, stave ga ovamo, on se vrati, tako funkcioniše šiptarska država tamo. A pazite ljudi, jeste vi sećate odluke Međunarodnog suda pravde u Hagu, 22. jula prošle godine, tako reći. Kako odluka glasi? Jedno je pitanje bilo postavljeno, oni dali odgovor na drugo pitanje. Pitanje je bilo, da li
privremene i prelazne institucije mogu da proglase nezavisnost, da li je to u skladu sa rezolucijom 1244, a oni odgovorili na pitanje da li mogu da se skupe ljudi pa da donesu odluku o nezavisnosti. I da li ta odluka predstavlja kršenje rezolucije 1244. I prema tom njihovom mišljenju ispada ovako, 100 ljudi se skupi, proglasi nezavisnost, to nije kršenje rezolucije 1244 i odmah krene priznavanje. Sad smo već na 86 država koje su priznale nezavisno Kosovo. Znači, jedno pitanje, drugi odmah. I sad se postavlja pitanje, a s kim to pregovara Tadić? Ovi što su iz Prištine. Ko su ti sa kojima on pregovara? Arsenov. Koga oni to predstavljaju? Da li je to u skladu sa rezolucijom? To smo sve zaboravili sad. To više niko ne postavlja kao pitanje. Kao što niko ne postavlja pitanje, a što su radikali 2009. i 2010. izbačeni iz lokalne samouprave u srpskim opštinama? Izbačeni na dopunskim izborima za čije raspisivanje nije postojao ni jedan razlog. Ali radile žute ovce, žuti špriceri, žuti kafići, socijalistički kafići u Gračanici, plaćanje glasova, samo da radikali ne budu na vlasti. I napravili vlast po svojoj meri. Zašto? Da kada dođe odluka Međunarodnog suda pravde, niko ne ustane da protestuje. I šta se desilo? Nijedan Srbin nije skočio da protestuje 22. jula. Kako na Kosovu i Metohiji, tako ni u Srbiji. Šta su hteli da urade? Da ubiju volju. Da ubiju nadu u narod. E, zato obilazimo, držimo tribine, kako da one štapiće skupimo što više, da bude veliki zlo, koji niko ne može da polomi. I dobra prilika su ovi ljudi u ove četiri opštine. Jedinstveni su. I mi kad idemo tamo, mi samo apelujemo na njihovo jedinstvo. Prvo je, da li vi ljudi znate zbog čega ste izašli na barikade? Znamo. Svi. Svi. Da li su uklonjeni razlozi zbog kojih ste napravili barikade? Nisu. Da li ima potrebe da se razilazite? Nema. Jel možete da ostvarite jedinstvo povodom toga? Moramo. E, vidite, kad je moranje, napravili jedinstvo. Pa i nije problem. Prva smena dežuranja, druga smena, prva smena žene, noć u muškarci i tako dalje i tako dalje. Ali šta se dosetili ovi iz Amerike? Kaže, Srbi mora da ukinu paralelne institucije. Šta im je cilj? Da ti ljudi nemaju platu. Pa ako nemaju platu, onda se smanjuje otpor. Međutim, to sada ne sme poki da završi, ali to klizi polako. A onda radikali otpor pa kažu, braćo, budite samo jedinstveni oko opravdanih zahteva koje ste uspostavili. Budite jedinstveni. Dok ste jedinstveni, postojite. Čim vas raširaju po sistemu svaka vaška obaška, nestajemo. Sećate se od 90-ih godina? Srbija se brani u Kninu. Ne, u gradu, kako reče onaj. Onaj golos te bio na krasi. Za peše 99. godine, plan Aktisavića do Mirne. Radikali ne, jedini protiv. Ne, vi ste primitivno protiv, sad će dođu jedinje nacije. Sad će NATO pak da vodi računa o Srbima. Sjetite se Luka Draškovića kako je rekao. Kosovo i Metohija je demokratsko pitanje. Tako veše. Pa veše ministar, pa napravi sporazume sa Amerikancima da mogu da prolaze. Znate kako je branio taj sporazum? Moramo s njima da napravimo sporazum, jer kad ih napadnu Šiptari, oni nemaju gde da beže, nego kroz Srbiju da beže. Sve to prolaze. Zapamtite, sve to prolazi zato što je jedini njihov argument, ima nas 126.
Ne smemo da dozvolimo da ih bude 126 na sledećem izboru. To je formula kako da se zaustavi ovo propadanje. Nema druge formule. Na sve moguće načine, na izborima, da ceo svet shvati da Srbi ne pristaju, da nestanu sa lica zemlje. Zato je ova situacija opasna. Lome svakoga pojedinačno. Nemaju što da obećaju. Kada bi mogli ispune obećanja, pa tada bi sam zaposlio milion ljudi. Međutim, gde da ih zaposlio? Kod Šećerka? Kod Caneta Subotića? Ste čitali, za, su se posvađali sa Canetom, da ih Cane proziva za pare što im je dao. Ali ovo ništa ne mogu ispaćati. A ne zna da mu mogu nešto ili mu ne mogu nešto. Ne mogu. Mene više interesuje kako mi izađemo iz ove situacije. Ama, u svađi između dva kriminalca ja ne bih učestvovao. Jedino kod Plavog mosta za pare može sve. I oni su u stanju da naprave koaliciju. To je vezivno tkivo. Samo to. Nema tu političkog, ekonomskog, nacionalnog, socijalnog i tako dalje nekog programa. Nego zgrabi do Latvi, proevropski, pro-NATO. Imaju koalicioni kapacitet, kako to kažu. Mogu sa svima. Ste videli koliko ima stranaka koji imaju koalicioni kapacitet? Oni su poželjni. Oni isto kao Plavi most, oni imaju koalicioni kapacitet. I njegov koalicioni kapacitet, a tamo se nalazi muški i ženski, imaju se gdje se smete, bez razloga. Ovo je sad kod nas unisex. I muški i ženski su isto Plavog mosta. Zna se, 20 evra, 25, 30 evra. To je koalicioni kapacitet. To je koalicioni kapacitet. Kad čujete velike analitičare, poput ovog muža Sonje Lik, ovaj Milan Nikolić. Da je Milan Lik, pa bi shvatio, on Milan Nikolić, ona pa Sonja Lik. To je ona gospođa, znate. Ona je za političku izuzetnost. Napravila ulična, napravila sve ove sve tamo politički tekstove, ona se sifira. Znate, sad se tu tumače reči, šta je htio da kaže vama, šta je Merkelova rekla, mi treba da budemo prihvatljivi, ima prostora da se tu priča, pa ima, znate kad sastane priču, svi zlatusti, ima da vam pričaju tri dana, i ima da vam bude samo teže od te njihove priče. E, tako će i onda krenuti. Znači, postoji koalicioni kapacitet, ovaj može s ovim, ovaj može s ovim, oni će da su rotače, ovaj 5%, ovaj 5%, pa će da se naprave i Srbija će ponovo put Evrope i put NATO pakta. Znate, ja moram malo na šaljiv način da vam ovo učinim interesantnim, jer ja da vas ubeđujem koliko je teško, to mi ne pada na pamet, jer vi to bolje znate. Da vas ubeđujem koliko će sutra da vam bude bolje, ne mogu da vas ubeđujem. I nemam namjer da vas uvijek. Ali samo hoću da vas upozorim. Na vreme obavezno. Dajte da pravimo onaj veliki svež. Da znamo zbog čega se ujedinujemo. U ostalom, oni nama ne mogu ništa. Srpska radikalna stranka ima najjače koalicijone partije. Srpski narod.